Pre same noći muzeja, 18. maja, imamo razne dešavanja u muzeju. Iskreno, pošla sam od ideje da treba u neku ruku odgovoriti i naslovu, pod naslovu same manifestacije koji glasi Budućnost tradicije. Pošto smo mi kraj koji ima tu mnogo nekih odlika koje su specifične, a ja mislim da je tu između ostaloga možda i pre svih naš pirotski govor, od juče smo krenuli jedno fino druženje, jedan fini susret generacijski između piroćanaca neke srednje generacije i neke onako starijih i dece, učenika iz osnovne škole Duško Radović. I to naše druženje trajeće, bilo je juče, znači 13. biće 16. pardon 15. i u petak 17. Naša tema jeste u stvari i odgovor na zadatu temu, a s druge strane suština je u tome da nekako približimo pirotski, koji je inače vrlo specifičan i nama piroćancima vrlo drag, koji se stotina kilometara prema istoku, zapadu, odnosno prema zapadu i severu drugačije tretira nego ono kako ga mi vidimo, i ovo je mali onako segment, vrlo mali korak da sačuvamo pirotski govor. Mi ne raspravljamo u tim našim druženjima, ni nije namera da se govori o leksičkim odlikama i tako dalje, o nekoj analizi govora, već jednostavno, a verujte da je malo i teško, sat, dva pričamo samo na pirotskom, i deca i mi. Uz to imamo jedan mali domaći zadatak po znacima navoda. Svako od učesnika starih donosi jednu fotografiju i uz fotografiju ide priča o toj fotografiji, pa ćemo verovatno uspeti da napravimo jedan fini zid sećanja posvećeni starim piroćancima i starom Pirotu, a da pritom i deca u svemu tome učestvuju. Sve se to događa u našoj galeriji.